počeli smo, evo nas na autoputu ka Zagrebu, idemo u Sloveniju, idemo ovaj, na Bled. Mislim da ćemo jedan dan, planirali smo, idemo i do Bohinje i do Kranja, tako da eto, to je nešto što ćete moći da vidite u ovim vlogovima. Trenutno je 9, prošlo 9 sati, ovaj, još smo šlagirani, još se nismo razbudili, pijemo kafu ovaj, i vozimo ka granici sa Hrvatskom. Eto, to je najava vloga. Ono što je obaveza, molim vas ovdje da kažem, u prošlom videu koji je bio pokloni za rođendan doktorat, ostavit ću vam dole ovaj video u opisu. Zaboravila sam da kažem od koga sam dobila haljinu. Dobila sam od moje drage sestre. Ja ću vam haljinu postaviti ovdje da vidite. I na Instagramu isto imate lepe slike u toj haljini. Ovaj, tako da moja sestra ovaj, ovaj je rekla, sve si pogledaj pokazala, samo moj nisi, ali zašto? Zato što sam tu haljinu pokazala u holu još ovaj video koji je išao pre toga i taj video ću vam ostaviti ovdje, pa eto, prosto nisam zaboravila, tako da Snežo moj, izvinjavam se, ovaj, to je jedan od najdražih poklona i ovaj, da znate da je moja sestra i moj zet i moj sestrić da su mi je poklonili od srca. Jutro. Ti lupala nešto ovo? Šta sam lupala? Šta sam lupala? Te maske, tako je. Zdravo ljudi, evo nas na Bledu, divno je, danas ćemo ići malo do Strvceta, pa ćemo malo da se pentramo po ovim vrhićima, da lepo fotografišemo, sada ćemo malo snimiti da vidite kako to izgleda, vreme je divno, nas dvoje smo raspoloženi, sve je superiška, tako da uživajte. Mislim, uživajte ove lepote. Nas na ostrvu. Ja mislim da se, kako se zove Milane to ostrvo? Neko sveti. Da, nismo sigurni kako se zove, to ćemo vam javiti. Ove, ali to je ono divno ostrvo. Ove, sveti Đorđe, izbavim se. To je ono divno ostrvo ove, koje je karakteristično za Bledsko jezero. Ove, to je ono što podsjeća na one dvorac Disneyev ove, iz bajke. Tako da sad ćemo malo da istražimo, da vidimo šta se nalazi na njemu, pa ćemo da vam se javimo. Ove, tako da stvarno je prelepo. I eto. Milan, imaš nešto da dodaš? Da sad ništa, vidjet ćemo dalje. To eto, odo smo da, ovaj, da uživamo, a snimit ćemo nešto ovaj, iza vas. Sad ću vam pokazati ove stepenice na ovom ostrvu. Ovde ovaj, se dešavaju venčanja i po pravilu, odnosno po nekim običajima, mladoženje bi trebalo da ponese mladu ovim stepenicama u naručju. Tako da ću vam pokazati koliko ima stepenice, pa sebi odlučite da li je to ovaj, vredno ili ne. Šalim se. Dakle, to je neka tradicija, sad da li se to radi, tačno ne znam. Evo, Milane, da smo se ovdje venčali, morao bi da me nosiš u naručju. Sve do gore. Ljubavim vas dosta. Šta ti kažeš na to? Ja da bi izdržao? Izdržao, broj stepenika. Evo, ne mali. Eto. Bilo bi. Sveti Đorđe izbaci. Sve u svemu, ostrovo jeste zanimljivo i lepo, ima posebnu energiju, kao opet što kažem sve ovde na Bledu. Dovoljno vam je sat vremena da budete ovdje, to je malo ostrvce i da ga obiđete i da vidite šta možete da pogledate i atrakcije, tipa da odete gore do tog zvonika ili da uđete u crkvu. 6 evra je karta za jednu osobu. Također čamci koji vode do ovdje koštaju da vas prevezu, koštaju 12 evra, odnosno koliko 12 evra? Povratna karta, da, za jednu osobu. Jeste malo skuplje, ali ove, cene su generalno malo jače ovde.
ponovo smo ovdje na obali jezera. Ove, idemo sada u vilu Prešern, tamo je ove, odlična krempita njihova, blenska kremšnit, ove, kako je zovu. Idemo da odmaramo, idemo ove, na kafu i da pojedemo po krempitu i kasnije onda idemo u osvajanje vrhova. Ove, sada ću vam pokažem nešto, oni uvek ovdje jako lepo ove, nekako obeležavaju dan ljubavi, kako Valentinovo. Ove, i ovo srce je bilo i prošle godine, Miki i ja smo se fotografisali, ali bilo je lepše, Miki, bilo je još, ove, još su ga bili ukrasili nečima, se sjećaš? Slično je bilo, ne znam. Nije bilo samo ovako ove, crveno. Bilo je to. Tako da, aha, bilo, vode daš. Mnogo računa, stvarno su onako velike estete i vode računa ove, o detaljima, odo smo duže. Sam morala da obeležim. Jer sedim ovdje na omiljenom jezeru, jedem omiljenu krempitu, pijem omiljenu kafu sa omiljenim čovjekom na svijetu. Gledam u najdivniji pogled i puštaju me Freddie Mercury-a. Šta je sa to? Šta sa to znači? Krenuli smo sada do male Ostujnice. To je vrh jednog brdašceta, dakle se pruža predivan pogled. Tako Osvojnice. Da... Kako? Osvojnice. Što si ja rekla? Ne znam, može jesi. Nije činila Osvojnice. Ja mi znam jesi os... Kako? Osvojnice. Evo idemo sada do malo Osvojnice. A može Osvojnice, sad sam zbogljena. Ne znam, ima nešto, ima jedno i drugo. Nije Osvojnice. Ali vidjet ćemo. Malo Osvojnice. Malo Osvojnice. Malo Osvojnice. Ćugaš se. Šta? Mala Osvojnice. Da? Ovaj, pa ćemo, dati se pošto super pogled, pa ćemo vidjeti da ćemo se snađemo tu da se pentrima stazica, imaju neke, i one, oni kanal, kanap. Pa ćemo vidjeti kako ćemo se snaći. Javit ćemo se. Ozbiljan trening, boga mi. Evo, penjamo se od dole. Čeka nas još dosta. Ali mnogo prije. Nikako ne stavimo. Tako da, trebali smo na karnitijem poneti. Ovo skinje pa mrak. Nije pa mrak. Hajde bre. Odo smo. Kad smo tu zajebano. Evo ljudi, mi nismo smeli da se popnemo do kraja. Strašno. Izražali smo, znači, bukvalno... Trebala sam da snimeš, ne? Trebala sam da snimim, ali nisam mogla od straha. Znači, popeli smo se skoro do kraja i sada tu ima bukvalno još minut hoda, ali tu su sve stene, uska staza. Ma nema ni... Da, bukvalno nema ni minut. Bukvalno onda napraviš tipa... 7-8 koraka i tu si. Znači, mi smo silazili, pa ponovo peli, pa se... Ma ljudi, nema šanse. Znači, plašimo, mislim, mi splašimo visine. Katastrofa. Ali najbolje što ljudi prolaze pored nas, kao, znači, kao da šetaju ono po paliću, da, znači, no, pošto mi ono bledi, znači, ono, pored, znači, oni, ono, laganini, razumeš, piče gore. Kaži, Milan, ko je ovdje lud? Rekom, ono, jer ako najgori je kraj, ono je pogledao ko put dalu šta ovaj priča. Da, kaže, Miki, njemu najgori je kraj, ovaj gleda u zonu, ko prijatelju važi. Tako da jako mi je žao, evo silazovi što su, oni već bili, seli, slikali ljudi. Silazimo, znači bukvalno nam je falilo malo, ali vojevođani smo, šta da vam kažem. Evo što je ovo vila Bled sa druge strane. Dobar jutar. Koliko je sati, Miki? 10 sati. Lepo smo doručkovali i krenuli smo u novu avanturu. Idemo do Bohinja da vidimo jezero. Kroz Bohinjsku Belovu. Kroz Bohinjsku, nešto Miki je to jučer se lepo organizovao, tako da eto, ja... Sad ćemo vidjeti kako se on organizovao. Sad ćemo da vidimo, da, kako je on to organizovao i eto, bit će iznenađenje danas u svakom slučaju. Ono što Bohinj. Moram da kažem, znači ja sam toliko opterećena što nisam uspela da se popnem na onaj kamen jučer. Elem, dakle, mi ne da smo promašili put, nego debelo smo promašili put, jer mi smo krenuli sa namjerom da se popnemo na takozvanu malu Osojnicu. Da, Osojnicu. A mi smo se popeli na Ojstricu. Znači, to su potpuno dva različite vrha. Tako da smo se žestoko zeznuli. Ta mala Osojnica je viša u odnosu na Ojstricu, ali je pristupačnija koliko se meni čini. Imaju stepenice pa ogradice, tako da nije onoliko, nije onaj kamen, ono, koliko ono je Ojstrici. Tako da, kada se vratimo danas iz Bohinja,
ja želim da se popnem na Malu Ojstricu. Na Malu Osojenicu. Milene, a? Ćemo se pentrati danas. Obavest. Stali smo kod reke Sava, Save Bohinjke. Stvarno je prelepo, sad ću pokušati da vam snimim. Ovde je dosta hladnije u odnosu tamo gde smo mi. Tako da prizori su prelepi, stvarno sad ćete da vidite. Evo nas u mestu Bohinjska Bistrica i stvarno je prelepo. Ako ste gledali Hobita, Jezergrad, da, na to nas podsjeća. Snimit ću vam malo da vidite, ovo nam je negde stop stanica, tako da, stvarno milina. Stali smo u mesto koje se zove Kamnje. Ja neću ništa da pričam, samo ćete videti sliku. Ne znam koje reči da upotrebim, a da prenesem lepotu ovoga što trenutno gledam i gde se nalazim. Dakle, nalazim se na tik iznad ove reke. Prelepo je, boje su fantastične, energija je prelepa. Jedino što bih voljela dodatno da uradim je jedan čas joge ovde. Presrećna sam. Evo nas, stigli smo u Bohinj, ovde iza Bohinjsko jezero, tako da stigli smo do cilja. Ono naočare. Jesam. A jesi, pa dođi vamo, šta se sakrije? Tu sam neki šofer. Kako ti se dopada Bohinj? Čija to bila ideja? Ja sam jako pozitivno iznenađena. Kažeš ti me ko ti dovoja ovdje. Stvarno prelepo, prelepo, prelepo. 20 minuta od Bleda ima, tako da nemojte, ako dođete na Bled, odvojite makar jedno prepodne da... Posjetite. Posjetili smo vreme nas loše služe. Baš nam je loše vreme. Da, jako nam je loše vreme. I sneg si vidjela. I snega ima i šta ćeš. Sve si mi obezbedio. Odlično. Mi smo sve obezbedio. Milane. Evo, završili smo na Bohinju. Divno nam je bilo, baš je lepo jezero, malo je, u odnosu na Bled, naravno veće je dosta i nije tako urbanizovano kao Bled. Mislim, ne govorimo o prirodnim lepotama, jednako su prelepi, veličanstveni, ali ovde ima manje tih kao kafića, hotela, šta ti ja znam. Baš je ono, priroda, 100%.
Tako da eto, ukoliko dolazite na Bohinj, nemojte da ne odete na Bled i obrnuto. Ako dolazite na Bled, nemojte da propustite Bohinj. Kažem, svega 20 minuta vožnje, postoje autobusi koji isto voze. Tako da, eto, cene su dosta niže u ovom delu nego na Bledu. Tako da za vrlo razumnu cenu možete da popijete kafu i da ručate, tako da, eto. U Staru Fužinu, mnogo lepo se oce, odatle možete na različite atrakcije, mislim u različite delove ovog kraja, dakle i Bohinj, i Triglav, i Bled, tako da ni ovo nije loše mesto, mislim ne da nije loše, nego je prelepo da osednete i onda da se švrćkate po okolini. Dva junaka. Vratili smo se na Bled i idemo u osvajanje vrhova 100. put, ali ovog puta znamo put, znamo koju stazu hoćemo, pa ćemo vidjeti gdje će nas to odvesti. Milane, da li se raduješ? Napred. Ovo je taj put, ovo gore je napuštena jedna vila i odmah posle te napuštene vile se odvaja putić sa ovim saobraćajnim znacima i to vam je znak da tu bi trebalo da skrenete ukoliko želite da pešačite. Sad čekate da prođe i idemo. To je to. To je to. E, sad, sve smo mi ovo dobro se isključili. Znači, ovo je bilo okej. I ovo parče je bilo potpuno regularno. Međutim, za Osojnicu se ide levo. A za Ojstricu, znači ovo je, ja ću Kofirović, ovo je jako važno da zapamtite. Pravo tamo se ide za onu Ojstricu, znači ona i vrh tamo, ludilo, neka menjar. A za malu Ojstricu, odnosno malu Osojnicu, se ide ovdje. Tako da mi smo juče bili ovdje, danas pićemo tamo. Ovako. Izveštaj. Za sada jeste strmo, ali nije toliko strašno. Staza je okej. I ono što je lepo jeste da vi ako ne možete da se ispenjete skroz gore, možete usput da vidite jako lep pogled na jezero. Tako da mi ćemo nastaviti još malo dalje da vidimo kako će ići. Ja smo uspjeli, dalje ne smem. Dalje ne smem. Od koga je dosta je? Hoću dole. Šta je meni ovo trebalo? Gospode, u glavi me se vrti. Znači, da nije bilo Milana, da me sve vrijeme drži za ruku. Planinari, a? U glavi me se vrti. Jo, gospode, Bože. Ništa, još malo smo dole. Ako volite da se penjete, ovo je bolja staza od one Ojstrice. Ajde, vidimo se dole, znači, ja... Evo me dole, evo me dole, evo me dole, nikad više me nećete vidjeti, nikad više, znači ono je strašno, brat. Da mi nije Mila, Mila me sve vrijeme držao za ruku, ja sam se jednu ruku ukopala, znači ne mogu, ne ide, ne može, noga otkazala se. Živa mokra! Za malo smo osvojili još jedan vrh. Za malo, pa šta je, za malo dva vrha, pa kažem ti jebote, zamislite... To je bolje nego jedan osvojen. Tako je. Ali bit će lepe fotke s onog tamo, ruka je malo drhtala, ali... Ali ovej... Joj, ne trebaju meni adrenalini, ništa meni to ne treba. Uf, divan je kićeni sve. Više je to jedan obogel, ono... 1,5 metara namoći. Da, on je... Sreće pa nismo. Mene samo ulađu. Na pletno. E, tako. I da ja to lepo naravno. Mogu ja da uživam i od ole. Ono lepo. Eto, to su vam utis. Eto, vidite što raz zbog vas radim. Znači, zdravlje dovodim u pitanje.
Ojstrica, staza koja je ozbiljnija, ova, kako se zove? Osojnica. Osojnica je pristupačnija, ali visoko je, ljudi. Znači, koliko ima? 600? Koliko ima? 600-700 metara. 600-700 metara visine, pa eto, ako se ne plašite visine, to će vam biti pun pogodak. Eto. E, dosta o pentranju. Znači, zamisli, ja pričam o pentranju. Ja, stvarno, ne, dosta. Znači, idemo da... Idemo se šminkamo. E, čao, drugari. Oporavila sam se potpuno. Ove, idemo na večeru. Idemo ovako, što se tiče restorana u Bledu, na Bledu ima ih, ali cene su jake. Znači, ne možete vi sesti na večeru za dvoje bez da date pa oko 50 evra, nema šanse. Malo se vidimo, ne vidimo se, ali nije važno. Mi smo ručali u restoranu Mlino, tu smo i oceli. Bolje. Da. Ok, hrana, tu smo imali kranjske kobasice, mislim, ništa sad spektakularno. I popili smo po pivo, tako da, eto, tu je onako ok hrana. Bili smo u Babinom zubu, zove se Babi zob, na Slovenačkom. Po pećini, ali? Da, tu je ta pećina u blizini. Mnogo lepo mestašce, jako lep ambijent. Ali isto je hrana onako prilično skupa za naše standarde. Inače je Bled skuplji u odnosu čak i na Bohinj i na okolinu. Tako da je to to. U okolnim mestima, Lešće i Radovljice, imaju super restorane gde možete da globate odličnu hranu, da se rasturite, znači koliko ćete se najesti za ono super parice. Jedan od tih restorana se zove Das ist Walter. Mislim, to Bosanac drži neki. Pa to je lanac Bosanac, ćevapa, mislim, to drži bar Bosanac. Ćevapi su mnogo dobri. Pored tih ćevapa imaju ono, sve ono tipa sučukice, mešana mesa, i čorbe imaju i razne pite. Tako da, to je obavezno. Znači, ako dođete na Bled, vi kolima do Radovljica vam treba bukvalno 10 minuta. Tako da, za ok lovu možete da jedete ono baš full. A do Lešće manje. A sada idemo u Lešće. To je bliže nego Radovljice Bledu. Treba nam ono tipa 7-8 minuta. Idemo u restoran koji se zove Tulipan. Tu se služi tradicionalna slovenačka ono, narodna kuhinja i još svašta nešto tamo ima nabrojano. Tako da idemo tamo da vidimo kakvi će utisci biti. Vi ovde na Bledu nemate sad tu da kupite tipa ono parče pice, ne znam, znaš, i taj fazon neke brze hrane. Mislim, jednom smo probali neki ono kao nešto kao pizza sandwich, ono je bilo boš sačuvaj da povratiš, tako da ne to. Ono je bilo prevara. Ma ono je bilo katastrofa. Tako da, eto, to je što se tiče klope. Ono što još moram da napomenem, mislim da eto, nama je bilo važno, ovde je jako teško naći da vam radi samo posluga. Znači, tipa, sve radi do 7, posle 7, znači, ništa ne radi, radi danima, a po običnosti je, jel, vikendom ovde. Vikendom, znači, ako uhvatiš da rade, srećan si. Evo, mi smo malo prebili u Merkatoru, sada je 6 sati, sve zatvoreno, ne radi. Tako da na to obratite pažnju, znači sve staje posle 7 sati, tako da eto, to je pričica što se tiče hrane, restorana, nabavke i tako dalje. Skontala sam da nisam snimila jedan restoran, super je Tulipan za sada, naručili smo supu i neki svinjski filet za ribić. Pa supe su im odlične, ja sam uručila ovu sa pečurkama i baš onako je to, baš ono, supa s pečurkama, mnogo je ukusna. A ti sa? Moje standardne goveće. Bez repova, pošto si imao ovde nešto repovi, majko milo. Neki divljači, tako da super. A za sad je okej. Dovede, juhica. Juhica. E, ništa ne vidim, valjda smo ovde u kadru. Otišli smo sa Bleda, odjavili se i stigli smo u Kranj. Usput nam je do Beograda, tako da eto, došli smo da vidimo
Odmah sam videla Miller, tako da ću Miller. Od svega Miller? Da. E, da vidimo kako je Sava ovdje, to je prvo. Da, inače Sava ovdje i Sava u Beogradu, znači nema veze jedno s drugim. Tako da, eto, vidjet ćete mala slika iz Kranja, tako da nadam se da ćete uživati. Ne oduševljava. Evo, pogledajte kako se vodi računa o životnoj sredini. Eto. Je li teško to organizovati? Ma ko će se s tim? Ko će se s tim kod nas zezati? Ma da. Pozorište, ali zgrade su i mnogo lepe, stare i sve nevjerovatno očuvano i čisto, da ne poverujete. I ova crkva je, malo ćemo pogledati kasnije, jako stara, ali su sačuvani ti mozaici i ta gradnja. I evo ga prešer. Baš je ogroman spomenik. Živni bio nije dok nismo došli do kanjona reke Kokre. Tako da... A koliko smo imali od prošlog, od Old Towna? Ima jedna... O, u stvari deo je Old Town, faktički. Verujem da je divno. Idemo sada dole, znači spuštamo se od centra, stepenicama dole i tu je taj kanjončić. Je li tako? Da, kako bi u knezu bio, ono sam da si vidiš. Tako je, ajde, idemo dole. Brdo Kranj, tu je bio... Brdo, znači kale. Kale, znači brdo. Znači brdo. Ali tu su bila Ostrugar, nije bilo Turci. Znači kale, pa to bi naš ministar rekao sve jedno šta. I tu su bili Putin i Bush, neki sastanak istorijski predno, pa ja ne znam, 15-20 godina. 15 godina, kada je Bush bio na vlasti. E sad, gdje je to brdo? Znači kale. Ja sam 99% upeđen da je to brdo Kranj, da je tu bio sastanak. Historijski. To je tu negdje, mislim. Možeš da veruješ da smo u centru Kranja. O, ptičice pevaju, kanjon pored tebe. Znači, ja tebi ubeđen da je kanjon tu, a ti misli, pa nema ja, šanse, reku, to nema šanse, sad. Milane, sad da idem po kanjonima. Kažemo, ne, tu samo siđeš odmah dole. Kad ono stvarno, eto. Stvarno je svaka čast na... Na svemu. Ćemo kupiti brez stanu Slovenki. Dok smo još da u postupku, odao smo u Sloveniju. 2 minuta od kanjona, ulazite u civilizaciju, Unicredit banka, pekare, kafići. Tako da, prelep je Kranj. Superiška. Smo ovdje na kafu, preko puta one divne crkve, gledamo ovdje u... Utisci su prelepi, Kranj je stvarno divan i mali, onako tamo lepo možete obići ove, za neki par sata, dva možete lepo baš onako da ga obiđete. Ove, tako da baš je lep. E, ove, sada na kraju, kad smo vidjeli sve znamenitosti, idemo u Miller. U Miller idemo? Sad si sad znali, idemo u Miller. Što se mora, nije teško. Ide malo da vidim, nikad nisam bila baš da vidimo kakva je tamo ponuda. E, tako da, eto. Svu dobru volju, zaprto, nema, ne radi, nedelja, ne radi. Pa ogroman je to.
Ne možeš ti kad je zaprto. Ne možeš ti ovi Slovenci, to nedeljom ništa ne radi. To bre lenjo, to bre ni. Ništa, sljedeći put, to nam je razlog da se vratimo. E, dragi drugari, evo nas na autoputu ka Beogradu. Čeka nas oko 5 sati čiste vožnje. Pravit ćemo neke pauzice i tako to. U svakom slučaju, eto, nadam se da ste uživali u ovoj našoj trodnevnoj avanturi, da smo bili od pomoći, da smo eto pružili neke korisne informacije ukoliko budete išli u ovaj deo Slovenije. Svaka preporuka zaista da ovako jedan produženi vikend provedete u tom delu Slovenije, dakle Bled, Bohinj, Kranj, Krajinska gora, zaista se nećete pokajati. Ukoliko želite još nešto da pitate, ja da sam ja zaboravila da kažem, slobodno pitajte dole u komentarima. I eto, sljedeći video bit će verovatno tematski video, tako da Miki i ja se ovdje zvanično odjavljujemo i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ovdje smo stajali.